Komšija, dođite da vas pitam. Šta je sad s ovim? Pa ko pitajte opštinare. Dođite. Može odatle, može. Pa ne bi prljava. Samo te pitam šta se događa. Ovo zaraste u korov. Pa eto, ja sam malo nešto okosio prošle godine. A vi ste? Sami? Da, sami kako. Svaka vam čast. I dobro, i ništa. Oni rekoše da će tu da bude muzej, sad nešto filozofiraju na drugom mestu. Jel dolazi neko tu da obiđe nije, ovo? Nije, pa nadamo se da će ovo, bila i korona, bila je i ovo. A, svi se vadimo na koronu. Pa, bile su i razne stvari, evo, kriza i tako dalje. Jesi izdvojio sredstva da radiš ovo? A? Jesi izdvojio sredstva da radiš? Ja mislim da vi pokrenete ovaj... Kažete. Znači, da pokrenete peticiju da mi tu izgradimo jedno igralište za decu, a muzej, pošto su rekli, imam informacije da stvarno nema prilaza da dolaze turisti i tako dalje, da bude na nekoj drugoj lokaciji, a ovde stvarno je jedno igralište za decu, za klince, za nas, bilo idealno. Ja, ovo je Miša, moj brat od uvijek. Tako je, znam ja. Eto tako. Pa dobra ideja. Pa dobro, svakako, ako već, neće... svakako već je ovo ledina, mislim, što muzej bio na nekoj drugoj lokaciji, što ovde. Ima decu u ovoj ulici. Tamo. Pa, da, koliko ima. Pa dobro, vi ste mladi. Koliko ima da ima. Trudite se. Dece sve manje, a eto.